Ljudi moji, danas smo Impadin i ja odlučili da pravimo neke nevjerovatne magične napitke u Robloxu. Jesi, jes, boga mi, dobrodošli svi u novi video. Pa gdje si ti, Impe, konju? Šta ima, jesi dobro? Evo me, gdje si ti, smrdo? Pa evo me, konju jedan smrdljivi. Uglavnom, braćo moja, znači, halo, šta radimo? Sve sam vam rekao, znači, pravimo neke magične napitke. Kako, biće kako će? Veoma, kako? Veoma zanimljivo. Šta kako? Vidiš ovdje ovaj kazančić, vidiš ovu? Lajkujte video ako što napravi neki potion, ja ne vjerujem video. Da će napraviti potion. Ma šta ne vjerujem? Evo ljudi, ja kad napravim potion, vi lajkujte video. Jel može, jel dogovoreno, dogovoreno. Ajde, znači, pazi ovo. Evo, uzmem na primjer. Ma gleda, pa ne znam ja šta će narast, znači možda vam svašta narast. Evo, stavimo ovo ovdje, jel vidiš, jes vidio? Ja. Znači, uzdao sam s ovog stola, stavio tu kazančić, idem spawn potion i pa sad ovo. Evo ga, šta je ovo što ne? Uzmi, popi, popi. Popi! Ne smijem, popi. Neću. Ma popi, ne smijem biti... Šta je ovo? Joj, Impe! Evo, postao sam, što na oko? I ja sam oko postao, čekaj, ba neću oko da postanim. Resetuj, evo ga, resetuj. Stan da restartujem se, opa, dobro. Evo ti popi, popi, ne smijem ma, ja popi. Ma pi ga, popi, neću, jes ga uzmeo ti, ajde. Evo, popi, evo. Popi, ljud, lajkujte 4, video. 3, 4, sad lajkujte, ajde. Impe! Evo, Šone, gdje su mi ruke? Ba, šta gdje su ti ruke? Eto ti je ruku budalo, tamo su malo narast. Gledaj. Kako to radiš? Onda i ja uzmem to. Onda i ja sve spunujem taj potion, da i ja probam. Ljud, lupte, subscribe, upalite to zvonce i obavezno zaprate me na trovu. Link imate dole, prvi u deskripciji. A ja ću sada popijem ovo čudo. Kad sam ja popio, pa ti da popio, znaš da je sigurno. Impe! Šta je? Oj! O, ali me nešto nabi, neki pogod. Grah me nabi. Ma šta je ovo, pasulj neki ugla... Oj, šta vi ovo, Impe, sad? Ovo! Opet, ne, meča. Ne znam, nešto se deša... Oj, meča, oj, čekaj. Slušaj me ovako, čekaj, ajde, Impe, želim da napraviš moram neki da resartim karaktere. E, ajmo dalje, znači, čekaj, čovječe, šta se ovo dešava, pa nije ovo domalo prije bilo. Ma ljudi, prave napitke neke... Znači, prave neke veoma, veoma čudne napitke. E, sad im padne, ja sam ubacio ovdje, znači, bio ovo, na primjer, mogu sad da dodam mozak, razumiješ, znači, bambus sam ubacio prvo, pa evo sad mozak. A jebite treba mozak, ja. Pa normalno, a i tebi treba budalo jedna, onda, ništa, to je to. Ajmo, spawn potion. Impe, živo me interesuje, još da ja prvi popijem ovo čudo. Pipi ti prvi, ja! Jes spreman? 3, 4, sad. E, ljudi, ono što mi se sviđa. Oj! Impe, zombi sam postao, Impe! Postao čovjek zombi! Oj, šta je ovo im padne, brat? Au, brat, što ne vidim? Aj, bura, šta je? No ne, nekom je donio potion da vidimo kakav je. Kakav je tu? Aj, popi. Nekom je donio potion da vidimo o čemu se... O! Jes popio? Jes popio? Oj! Jesam. Šta bi, Impe? O, što ne? Impe. Ne vidljiv sam im, Impe. Sa mnom, šone! Au, guzica mi narasla, šone. Ne vidljiv sam, šta guzica ti narasla? Aaaa. Kako? Čekaj, ja sam se restartovao, gdje si ti? Evo, ja sam se restartovao, evo me na mom potion, čekaj, stavaj. Slušaj me ovako, šone. Hajde ja napravim jedan potion i donesem ti da ga probaš, može? Može, može. Uglavnom, ljudi moji, obavezno nam pišite, ali Impe, ovdje se nešto, znači, ne znam ni ja šta ljudi ovo pravi. Ma ljudi, pravi, nema šta ne pravi. Znači, ma nije storman. Ljudi, pišite nam dole u komentarima, pošto realno možemo da snimamo, ako hoćete i 10 epizoda ovog, ovaj, da li želite još da snimamo, međutim, Impe, ja ovdje trenutno ne mogu ništa burazer. Kako ba ne možeš ne ništa? Mogu zato što je nešto ogromno ovdje gdje ja pravim pušane, razumiješ? Nešto ogromno puna. A, tu je nešto ogromno, ja skonto, skonto. Evo ga, ide polako, ne znam ljudi moj kakav je ovaj brat pušan napravio, ali nije normalno. E sad, idemo mi da napravimo neki pušan, znači evo ubacit ćemo ovo, pa ćemo ubacit vilu, može i vila. Napravio sam ti pušan. Jesi napravio bogat, evo ja spunujem, da vidimo, ne znam ja. To tamo kod tebe, Šone. A? Oooo, šta je to neko napravio? Pa, ne znam, Roki, ja ti kažem, sve vrijeme mi je tu. Evo ti, Jesse. Evo te ovaj, aj ti meni daj taj, ja ću te provaj. Evo ti, dropam ti, ali ja ne znam šta sam napravio, Burazer. Ne znam nija šta sam napravio. Jesi spreman? Jesam, aj ti popij prvi. Evo, gledaj sad. Ih. Oj, vidi, brata sam dobio, pa Jesse. Vidi. Halo, ja brata mog, e ljudi ti snime za ovo svinče dole u komentarima. E pa možda, ja mislim da možeš ga preimjenovat, ti snije na njeg. E pa, ne, mogu da mu kažem da steja. Možeš rename. A mogu rename, mogu. E ljudi pišite ime za ovog peta dole u komentarima pa ćemo vam dat neko ime. Ajde da vidimo, ne znam. Evo. Što? Impe. Evo Šone. Šta je to brater? Ne vidim. Iste me izrastu, izrastu još neko. Ma faca Šone, gdje mi je faca konju jedan? Oooo, ej, ali ako ništa drugo, barem sad malo ljepće ako ti je što zautijek. Evo da, to je to. Ej, sad si opet ružan ko što si bio. Slušaj me Šone, imam jednu ideju. Slušam, da.
hajmo mi da tražimo nove stvari da, da pravimo poušne. Znači, bukvalno vidim šta nama sve ovdje fali. Pa vidim, imamo mi tu svega i svačega možemo da imamo. Znači, bit će zanimljivo i što je najjače, možeš svaki put radiš poušne neki da miksaš, tipra. Da eksperimentiš, šta? Tipra. Šta tipra? Tipra me. A, da te pratim, dobro, evo, pratim te budale jedna, ja budale ljudi moji, sviđam se igra. Znači, od 1 do 10 čista desetka, ljudi moji, sigurno, ali sigurno će biti i druga epizoda, tako da ono, šta da vam kažem, braćo. Znaš šta? Šta? Fazon je taj što ti možeš napraviti nešto što ti pa niko nije napravio, razumiješ? Možeš miješati poušne i napraviti nešto sasvim čudno upravo i neviđeno. Upravo to, sasvim čudno i neviđeno. Hashtag ImpeCoin dole u komentarima, čudno je neviđeno i to. E, ja, vidiš one. Šta je ovo? Evo, evo vidiš, međi. Imamo ovdje nekih oj, šta je ovo, Roki? Evo uzao sam na rib. Evo, pauk, šone. A jel mog više stvari da uzmem ili? Mislim da nemoš, možeš nemoš. Uzeti jednu. Ajde, odaberi jednu stvar. Uzao sam na rib. Evo, ja ću uzeti kameleona, brate. Bogat, joj, trebao sam ja to. Ajmo, ništa, idemo nazad. Jel možemo da teleportujemo ili možemo... Možemo se teleportujemo, tačnije, ja ne mogu. Ej, ajde, ja ću se do svog teleportovati, ja. Do svog, pa ću ja doći do tebe. Evo ga, ja sam s teleportom. Jo, evo ovce koje mene raščistilo, znaš kako je sad fino, brat. Ej. E, stan sad, ja želim da prvo drenam sve ovo što sam do sad napravio i idemo iz početka nekim pušom da napravimo. Znači, ajde da vidimo prvo šta ćemo da dobijemo od ove ribe. Da li ću riba postati sad ako popijem? Popi, šta je bilo imp? Oj! Šuti. Oj, impe! Evo ga, pušom, šta je? Ljudi, plivam impe! Plivaš? Plivam, bogam, plivam. Vidite, ne mogu sad ni hodat, ni trčat, samo mogu plivat. Lažeš. Stan, moram da se restartujem, definitivno. Čekaj, eto me do tebe. Ima problem. Kakav problem, bro? Mislim da sam otkrio upravo bug neki. Kakav bug, ba? Burazaru, ja idem reset player, on meni i dalje ko pliva, razumiješ? Pa, rada samo pricneš. Evo tebo, evo tebo, brat. Jess, e, daj vam, daj vam. Idi, slučaj, dođi vam. Znaš što sam napravio fino, ajde popi. Dođi ovamo, uzmi onaj potion, da vidiš kako je. Evo, uzeo, ja. Evo, mogu mi šta s tim meni skalabuđi ovdje. Ajde, pijem. Šta da je ovo imp? Moj. Vidi, joj, čaroli je ostaja bez majice. Ajde ti popi, ajde ti popi, da vidiš te gotive. Eto te, plivaj, impe Roni, Roni, impe Roni, impe, bravo majmune, bravo majmune, impe posivio sam burazem. Šta si uradio? Posivio, vidi me kakav sam. Kako me Leon majmune, vidiš, mijenjaš boju ako dođeš negdje, kontakt. Pa to, čekaj, ću lovca promijeniti boju, evo stojim ovdje na smeđu ovoj platformi i ne mijenjam ja boju impe. Pa promijenit ćeš ba, polako, vremenom. Pa kad promijenit, nije u redu, ajmo dalje. Hoćemo li da nađemo nešto novo? Ajmo nešto novo naći, imaju li još neki, znači, biraj pravac, ogroman biraj je ovaj svijet. Ajmo ovam, ajmo ovam, pa ču biraj pravac, pa ti biraš, dođi vam sad. Dođi vam, evo ovamo idemo, ajde. A čekaj, ima, impe, vidi me kakav sam sad. Pravi sam kameleon, brat. Sad je sve, ej, evo neki stvari, vidi me sad, vidi, jesam sad moćan. Snješka bijelča napravimo. Čekaj, da te pogodi. Onda, ajmo se grudvat, budale. Tu grudvanje konju je, dođe vam. Eto me idim, ne mogu brže nego što idemo, impe, ne sviđam se, evo ga, groblje neko, brate. Ima ovamo nešto što ne, gledaj. Čije što je, pazi ok. Nema. Pazi ok, ovo je bambus tu, ništa, bambus nećemo. Dođi. Bambus, impe, ima gore nekako, ona, kako se zove ovo čudo? A pusti, to ne treba tu, impe. Vidim me kakav sam burad. O ljudi, pogledaj, sad sam ko govno, sad sam ko impe, ej, evo me. Moš konju, ja dođu vam. Šta je govno, jedno, eto me idim. Zombi me neki ganja, haloba! Pazi, da mu ga te ubije. Hvala me ganja, hoću da me ubije. Šuti! Evo, sam ima dobrih stvari. Nemoj ga zombi dirat, da vidimo šta je tu, kakve su tu zezancije, šta je ovo ljudi, moji braćom. Evo vidiš, ima majmunova glava. Šta ima? Može li to ova metla uzeti? Ne može. Uz majmunovu glavu. Oj, uzet ću majmunovu glavu, ali impe. Evo ovu ovdje, ne može. Aha, ovo ovdje, dobro, uzo. Idemo, sad se teleportujemo, jel tako? Oj, kakav sam, brate moj, kakav sam. Postat majmun, a u stvari ti jes majmun. Moraš majmune i jedan majmunski. Ne mogu ja biti i konji majmun u isto vrijeme. Ti si majmun, ja sam konj, uvijek je tako bilo, jel tako, ljud, nije tako ubala. Halo, nemojte me zezu. E, ajmo, jes, dobro, ako je tako. E, ljudi, jeste spremni. Šta ćeš postat? Sad ćemo vidjeti, evo, napravio sam potion. I? E, sad sam postao impe ti. Bukvalno isti ti. Jesi ozbiljno majmun. I to skrunom isti ti onaj iz Minecrafta. Ljudi, pogledajte. E, vidite ga. Pa identičan impe, molim vas da reste da nije. Pa impe, bola, vidi, brate. Halo, pa tebi sam refali.
Šone, odšao sam neki labirint, sačka, sad moram naći izlaz, prolaz i doći do neke brutalne stvari. Čekaj, čekaj, znaš što mene interesuje? Ajde, samo ti. Mene interesuje, ti napravi neki potion dobro. Hoću, znači, da malo izmiksam ovih stvari, da vidimo šta će tu da se desi, ljudi moji. Evo ga, napravili smo nešto i idemo sad spawn potion. Da li ste spremni, braćo? Ovo je neki otrov žešći, ali bože moj. Ajmo, 3, 4, sad. Pi. Šta sam pravi? Impe. Impe, da vidiš sad majmuna. Čekaj da ja restartujem se skroz. Majmuna da vidim. Restartovo sam se skroz. Šuti, bala, šuti. Znači idemo opet spunat potion. Bam. Da vidimo sad. Trenutak isti. Pa ništa, bukvalno, brate moj, ništa se nije desilo, Bog zna. Dobro, pa ali stani. Miksa neki stvari. Ovo nisam miksao, dobro, imamo i na ovoj strani nešto, ali mi nije jasno zašto je ovo. Vjerovatno ovo moramo da kupimo za robuxe, što iskreno sad ne želim, ali vi ukoliko budete htjeli drugi dio, možemo laganini da snimimo. Evo ovdje neki ušiju, evo neki sandvič, ajde napravimo potion da vidimo šta smo uradili. Stam da se ja restartujem da ne budem impeba. Pa jel tako ljudi moji, pa tako je. Pojedeš mi govno. Mob, ti iz meni pojao budalo jedna. Op, da vidimo. Impe! Šta je bilo? Sad sam postao veliki majmun. Halo? Sad sam postao znači pravi. Jaaa, ljudi, pogledajte me sad. Evo me impe, sad sam možda, pa opet sam malo niži nego ti. U realnosti, razumiješ. Opet sam malo niži, ali to je to. Braćo moja, halo, jel vam se sviđa ovo? Ba gdje vam se neće sviđa, znači možemo sve i svašta. Gdje si, šta radiš, halo? Evo me u labirintu, čekaj da izađem konju i jedan. Jo, ljudi, moji ljudi, pa ovaj čovjek nije normalan. E, Impe, ima neki update za 39 minuta u ovih. Update? Da, da. Update, dobro sam me čuo. Stam da se restartujem. O, našao sam nešto, Šane. Šta si našao ovu raz? O, evo, teleportujem se. Ajde, teleportuj se pa dođi vam do mene, brat. U stvar sad ću ja doći do tebe, čekaj, gdje si ti? Ajde, dođi ti do mene. Evo, skačem, vidiš. Aaaa, vidim te majmune, majmunski, ja ljudi moji, evo im padina. Evo, pošao da popijem, evo ti popij ti. Ajde, ja da popijem, u stvari uzmi ti pa da pijem u isto vrijeme, da ne bude neki otrov žešći, razumiješ? Lajkujte video, braćo moje, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, ajmo. Može, 3, 4, sad. Sad. I? O, evo! Šta je ovo? Ovo, vidi ruku, brat. Joj, brate, stani, imam ideju da dodam još neku stvar. Šta možeš još dodat, šta možeš još dodat? Oj, brate, resetuj lika. Evo, resetuj lika. Evo, i? Uzmi potion. Pa gdje je potion, nije još došao. Eto ga, eto ga. A, evo, potiona, ja popijem i... I? I? Oj, vidi mi sad ruku. Vidi! Oj, Rocky! Ruku dozne ruke! A? Rukukuruzne ruke. Rukukuruzne, jes, života mi je rukukuruzne. Ljudi moji, vidite li vi ovo gotivca žešća? Aj ti Impe, šta sad praviš? Jel tu još neki praviš? O, gledaj šta sam napravio. Aj, napravi još taj potion i to će da bude to što tiče ove prve epizode. Ako budete htjeli drugu, možemo i drugu da snijemo. Pa šta sam napravio, nisi ništa napravio. Anima, fali još nekih... Još nešto. ...stvari, jaja. Aj, aj da vidimo. Tačka je. Pa ti sljudno tu sve ubacimo. Evo ga. Ajde. Sačka, moram resetovati lika. Dobro, restartovo lika. Ja ne mogu da restartujem, ali ne vezi. Evo ga, popi. A ne moš ti. Ajde, popit ću. Aj. Da vidimo. Oj! Impe! A, kukuruzne noge sad imaš. Pa ka? Neće, ne može budalo jedno. Moram se restartovat, evo me. Ne moš hodat, znači. Evo me, ljudi moji, vidjeli ste sve. Ukoliko želite, opet kažem drugu epizodu, pišite nam dole u komentarima. Mi smo ovdje sada stanimo. Like, share, subscribe, podsjetite im padina. I to je to, veliki pozdrav Šonta. Vidimo se, čujemo uskoro. Pogledajte ovoj budali nogu.